ne jenjava interesovanje za vakcinaciju. Kao što kaže, i dalje imamo i preko portala e-uprave značajan broj dnevni broj iskazivanja interesovanja, što je odlično. Ogroman broj ljudi, pre svega po selima, u nekim ruralnim sredinama koji ne pokazuju interesovanje preko portala e-uprave ili call centra, ali žele da se vakcinišu i kada otvorimo te punktove za masovnu vakcinaciju, a posebno u manjim domovima zdravlja, ogroman broj ljudi dolazi da se vakciniše. Tako da ono što pokazuje portal e-uprave u smislu interesovanja, mislim da nije ni približno broj ljudi koji želi da se vakciniše u Republici Srbiji. I to pokazuje to da smo mi zaista prošle nedelje imali taj rekordan broj vakcinisanih u jednom danu, to je 80.450 vakcinisanih ljudi, tako da to govori upravo suprotno, odnosno to što ste vi rekli. Dakle, mislim da je, ne možemo reći da jenjava broj ljudi ako imamo prošle nedelje najveći broj vakcinisanih u jednom danu. I to je odlično. Ja se radujem zato što su naši građani pokazali zaista ogromnu odgovornost, ogromnu ozbiljnost, zato što ne padaju na te teorije zavere i antivakserske gluposti, tako da mnogo veća ozbiljnost nego u mnogim drugim zemljama i u okruženju, u Evropi i na svetu, i zadovoljno sam kako teče proces imunizacije. Svakako bi tekao još brže da mi imamo veće količine vakcina u Republici Srbiji. Dakle, u ovom trenutku mi očekujemo da sutra stigne još nekih 106.000, nešto iznad 106.000 Pfizerovih vakcina, sledeći utorak nešto iznad 211.000 Pfizerovih vakcina. Nadamo se još jednom kontingentu Sinopharmovih vakcina od 500.000 vakcina, ali i Sputnik vakcinama, tako da opet i COVAX je smanjio malo isporuke, ali verujemo da će doći krajem aprila i maja. Tako da jeste, mi smo naručili nekih blizu 15 miliona vakcina, imamo potpisane ugovori za 15 miliona vakcina. Prošle nedelje smo pustili i Viber servis da se ljudi prijavljuju i Viberom, ukoliko im je tako lakše i jednostavnije. Pustit ćemo i SMS poruke da podsjetimo ljude da mogu da se sada prijave i putem SMS-a, idemo u kampanju, tako da dalje. I ja verujem, znate, to su vakcine koje su i za sledeći krug vakcinacije ako bude bio potreban. Dakle, mi još uvijek čekamo instrukciju od Svetske zdravstvene organizacije i od tih samih proizvođača koliko traje taj imunitet, koliko traju ta antitela. Neki su pričali da će posle 8 meseci, 9 meseci ili godinu dana ponovo morati ljudi da se vakcinišu. Mi ćemo imati i za to vakcine, tako da je to bila naša logika kada smo nabavljali vakcine i potpisivali ugovore. Nažalost, ogromni su problemi, vidite, u čitavom svetu sa distribucijom tih vakcina. Mi se dobro borimo, ali da dobijamo vakcine onako kao što smo imali po ugovorima, išlo bi to još brže.